stava igrača zakonim preoshodno gradonačelnike i članu veće zadužbe za sport Komadinu koji su nas u ime lokalne samouprave danas primili. Moram da priznam po treći put. Nekako im to ide za rukom, čini mi se svake godine u ovo vreme smo rezervisili neke termine i sa time mislim da i gradonačelnik i resorni čovjek zadužen za sport mogu da budu ponosni što u ovakvoj Srbiji, u ovakvom vremenu i u ovakvim uslovima preživljavanja imaju tu privilegiju da prime ipak sportiste one što bi rekao, najbolje što Srbija ima. Nije ovo više samo najbolji sportski kolektiv grada Subotice. Ipak ima posebnu težinu, ovo je najbolji sportski kolektiv pokrajine, ovo je najbolji sportski kolektiv na nivou države, da se to vi izgovori sami na terenu. A ono što je još važnije, nije više ni ovo samo reč Spartak Subotica. Vi znate da u ponedeljak ide 9 državnih festivaca od 11. Mi smo nacionalno i ponos što Lajk grad ima. A između ostalog, ono ko ne ide, to su dve tamnokute igračice koje su takođe državne reprezentacije i drugih nacionalnih reprezentacija. Ovo je Srbija u malo. Ono što sam poslao poruku gradonačelniku, čini mi se da neki put pričamo istim jezikom, ne razumemo se u Srbiji, je upravo poruka da mislim da su nedovoljno pristupili i pokrajinski sekretarijat za sport i država Srbija ovakvom odnosu i pristupu jednom sportskom kolektivu koji zaslužuje mnogo veću pažnju. Takođe sam danas rekao da smo mi jedan od retkih sportskih kolektiva u državi koji je imao hrabrost da godinu dana pre nego što će započeti uopšte ovaj posao da kaže državi šta su naši ciljevi. A naši ciljevi su bili ni manje ni više. Zamislite to u privredi da neko sme da sebi da za pravo da izađe i kaže šta misli i šta očekuje. A mi smo rekli manje više da nam je cilj za ovu takmičarsku godinu. Da osvojimo, da odbranimo šampionsku titulu, odbranili smo. Rekli smo da je nam je cilj da osvojimo nanovo nacionalni kup. Osvojili smo nacionalni kup. Treći cilj je bio da prođemo na neki način grupnu fazu kvalifikacije da se domognemo ponovno 32 osvojili. Gradonačelniče, sve što smo obećali, mi smo to ispunili. I to mislim da je nešto što treba istaći posebno u društvu, generalno, da imate jednu organizaciju, jednu zajednicu koja nije samo na rečima jaka, nego je na delu jaka jer jednostavno imamo sve proti sebe. Znači moramo da pobedimo sve i u državi i van države, pogotovo što smo sebi dali za pravo da damo tako visok cilj da i u Evropi pobedimo druge prvake država na isti način, iako isto žive u vreme krize i sve ostalo. Samim tim, hoću da kažem, da nas nije ni ove godine bilo sramota, što smo bili jedini koji nisu prijavili Evropskoj kući fudbala sponzor. Mi smo jedina ekipa od 50 kusur zemalja koje učestvujemo u Evropskom takmičenju bez sponzora, bilo ko na desu. I sada u 32 mislim da je bilo krajnje vreme da ono što smo danas poslali poruku i pokrili državi, a i mi ovde na neki način, da se na neki način pripomnimo i rasteretiti lokalna samouprava, jednostavno apelujem da zbog ekipe koja je poslala jasnu poruku pre neki dana sastanka, da oni zajedno ovde misle da mogu uraditi više u Evropi. Ja sam se ogradio, rekao sam da su naši ciljevi koji su bili naše mogućnosti dobre. Mi ne možemo više. A oni misle da mogu više. Sada dolazimo prvi put u situaciju da je jedan sportski kolektiv izrastao do te mere da je prevazišao sposobnosti rukovodstva kluba, da je prevazišao sposobnosti lokalne zajednice. Mi na neki način moramo tražiti alternativne izvore finansiranja da pokušamo da istaknemo da imamo stvarno koje su naši domeni u Evropi. Ono što me posebno brine, a to je neshvatanje i neprihvatanje činjenice da sme i može da stanuje šampion u prvoj državi da ne stanuje u Beogradu. To su ljudi prijatelji da se uverimo resornog čovjeka za sport Nemanja Simović i ja lično kad smo bili kod ministarke koja je ladno rekla da ona ne prepoznaje ugovor sa te strane kao država da neće da ne pomaže. Međutim, kada smo ulazili u hotel u Rumuniji, da šta, provojka se viorila, mi smo zastupali i predstavili državu Srbiju tamo. To je za nas neprihvatljivo i sa te strane ja ću zamoliti takođe
da ovog puta sa punim pravom, sa jednim kredibilitetom i rezultatom vas pozvajem ovog puta obojicu zajedno s ovim rukovodstvom da otvorimo pitanje zaista finansiranje vrhunskih sportista i sportskih kolektiva nivoa Prvojevike. U tom kontekstu ću vas moliti da posle, nakon nekoliko dana, sačinimo jedan zahtev za, i molbu za prijem kod pokrajinskog premijera, kod predsjednika Skupštine AP i kod člana veće zadruženja za sport AP Vojvodine. Smatram da moramo da pošaljemo poruku zajedničku, jednu deklaraciju u kojoj će biti sažeti svi argumenti ženskog fudbalskog kluba Spartak i fudbalskog kluba Vojvodine ovog momenta kao predstavnika granskog sporta u Evropi. Mi nemamo tu sposobnost i mogućnost kad nam je teško, a znamo koliko nam je teško. Ovaj rezultat koji su devojke ostvarile je ravan da smo osvojili Ligu šampiona. Iz kakvih uslova idemo, iz kakve infrastrukture idemo, iz kakvog ambijenta idemo, iz svih ostalih, da kažem, kriterija. Za nas je ovo zaista više od pobede. Ali nemamo tu sposobnost da okrenemo predsjednika države i premijera vlade i da kažemo država pomaže, kao što kura nezvesta kratizija. I kada jedan gospodin Čović kaže da im treba milion eura mesečno da funkcionišu, i država kaže nema problema, naći rešenje, obezbedi 15-20 miliona. Za 7 dana se javi košarkaški klub i kaže ako ne pomognete u kapitalizmu gas, a oni pokrenu niz nafte gas takođe sa područja AP Vojvodine i obezbede 900.000 milion eura, a samo 200.000 eura treba ovom kolektivu na nivou godišnjeg nivou, godinu dana. Ako kažemo da je 200.000 eura nešto što je minimalno ili je sitnica u odnosu na sportske kolektive koje su de facto promašene investicije, mislim da to ne bi smelo da bude problem. A pogotovo ako uzmemo sad od tih 200.000 eura pa vidite učešće grada Subotice, tek onda možda vidite koji je to rezultat u odnosu na investiciju koja je bila. Sve u svemu, hoću da danas na ovom mestu istaknem posebno što je rekao gradonačelnik Mladen Zurić. Imam obavezu da mu se zahvalim od onog dana kada je zaista prepoznao potrebu kao prvo političar, s jedne strane, kada je bio pokrajinski sekretar za sport i omladinu, tada nisu nas videli i nisu nas prepoznali kao kolektiv koji će imati svoju vrednost. Tada je pomagao koliko je mogao sa te pozicije. Hvala mu što je prepoznao to, hvala što je postavio temelj zaista jednom kolektivu, ovog momenta koji predstavlja grad, a moram da kažem da je ovo, da ste vašim rezultatima Reč Suboticu promovisali dnevno i po 400.000 pregleda na sajtu i na raznim društvenim mrežama. Mi smo klub koji sada mesečno posećuje preko milion ljudi iz inostranstva sa svih krajeva sveta, planetarni smo klub postali. Ono što je rekao malo pre istoga načinika, ovaj klub mora da shvati da više nije samo da ne promeša sam Reč Subotice. Ovaj klub je više i od Subotice, i od pokrajine, i od države, pogotovo kada to kažemo, govorimo o uslovima gde ste imali priliku da vidite. Sami ste se izborili da igrate na stadion od 50 miliona eura. A smo se vratili u srpski mrak, u uslove koji pripadaju nama, gde grad, prosječni građan Srbije živi od 1. do 15. Vratili smo se našu Suboticu i kao što ste imali priliku da vidite, moramo da nastavimo da živimo svoj život. To je naša sudbina. I mi moramo da pokažemo koliko smo jaki sa te strane i u tom, u svemu tome, koliko god je velika podrška i pomoć grada Subotice, gledajući na papiru, je izuzetno mala za sve ono što zaista mi vraćamo sa te strane. Ne možemo da kažemo da smo nezadovoljni. Najzadovoljni smo sa lokalnom samoupravom koja uliko u granicama svojih mogućnosti investira i ulaže i pomaže. Ja moram da kažem da su ona zaista u odnosu na neko merilo da bi počeli završiti prvenstvo koje nas košta od 15 i 20 miliona zaista skromna, na neki način i to i pravdamo. Uglavnom ta sredstva odnosno nažalost na prevoz i na neke i druge stvari. Ali s obzirom da već danas počinjemo novo prvenstvo, ja bih zamolio i gradonačelnika i člana veće zadruženja za sport da ovog puta gradonačelnik onu knjigu koju je napisao i potpisao kada je bio sekretar, pokrajinski sekretar, da je izgradio kriterij, šest osnovnih kriterijima po kojima klub može da računa na sredstva, pogotovo da
na neki način izdejstvujemo takođe i posebno budžetsku stavku da se projektuje u budućnosti da svaki sportski kolektiv grada Subotice ima jednu poziciju za međunarodna takmičenja, na neki način da je oformljeno kao novu, da postoji neka rezerva za svaki drugi kolektiv koji bude pošao našim stopama, da nam doživi ono što su oni doživili ovog puta, da su jedu odrešeni takmičenja. A mogli smo da ne odre. Mogli smo da ne odre. Jer zaista, da god smo se obratili, mi pali nije. I vi znate da pod koji smo uspuno otišli, ali eto, sreća prati hrabre i ono što bi na kraju rekao, zaista da smo pokazali da kad je najteže smo najjači i da je ovo skup zaista najkvalitetnijih igračica i najkvalitetnijih igrača iz AP Vojvodine i iz Republike Srbije, da smo mi to opravdali, da je struka pokazala svoj maksimum i što se tiče trenera, i što se tiče medicinske službe, i što se tiče ostalih svih struktura. I na samom kraju hoću da se zahvalim posebno dežurnom čoveku za sve tuđe probleme, a to je Nemanja Simović koji je svakodnevno na udaru svih problema. Kad pričamo samo o jednom sportskom kolektivu, zamislite 140 ljudi da je okrene samo jednom nedeljno koji je to obim problema. Hvala u svakom slučaju za sve što ste uradili. Računajte da je ovo kolektivan uspeh, da je rezultat zajedničkog rada, jer mi nismo mogli postati moji rezultati bez vaše podrške, tu vreme nema. Mi i danas ne možemo otići na put bez vaše podrške i naravno bez vaše pomoći, kao što i sami znate, jer ipak budžetska sredstva su gotovo potrošena, a nama tek počinje prvenstvo još par mjeseci iza sebe, na neki način moramo se kreditirati, morate da razumete i našu muku i nevolje s te strane. I posebno zahvalnost ljudima iz medija, iz Subotice. Ne želim nikoga da stavljam u podređeni položaj, ali na jedan način moram da istaknem Eko televiziju, koja je sve vreme bila uz klub od prvog dana, kada niko nije verovao i nisu dovoljno verovali nas, ali do te mere sada afirmisala i promovisala one vrednosti onog, hajde kažem, te različitosti kod nas, koja je došla do izražaja. Sa druge strane, moram da priznam da ako hoće neko da prizna i ako hoće neko da taj kredit koristi, a ako je iko promovisao učešće žena u sportu, to je i Veko televizija. Ako je iko promovisao ravnopravnost polova, to je Veko televizija. Ako je iko promovisao ove devojke u javnom životu, to je zaista i Veko televizija. Ako je iko promovisao ove rezultate i postao jasnu poruku širom ove države sveta, to je ipak i Veko televizija. Veliko hvala svim medijskim kućama, moram da istaknem Veko televiziju i veliko hvala za sve ono što ste radili. Mi bi na neki način da vam uzdravimo sve ovo što ste činili za dobrobit budućnosti, jer jednostavno ovo su generacije koje pišu istoriju zlatnim slovima, nisu svesni sve što su radili, mislim da čak ni ljudi u gradu nisu svesni kakav legat ostavljamo budućim generacijama i kakav kredit ostavljamo budućim generacijama. Vama posebno hvala, gradonačelniče, hvala, Nemanja, hvala za sve što ste radili. Molim vas da iskoristimo ovaj rezultat i nadolazeće velika takmičenja koja dolaze sa brojnim delegacijama koje će doći iz Evrope i sveta, jer jednostavno mi smo najrazvijeniji region kakav god da smo. Mi smo poslali jasnu poruku da smo mi Evropska Subotica, da nas bolje nekako razume Evropa i molim vas da idemo u susret tom problemu na zajedničkim snagama da pokušamo da iskoristimo rezultat da prezumimo bolju budućnost ovom klubu svima nama.